Na predlog Saveta za rodnu ravnopravnost opštine Čajetina, preduzeće Gold Gondola je odlučilo da se sve žene 8. marta voze besplatno. Gratis vožnju u ponedeljak je iskoristilo 450 žena, a utisci su bili veoma dobri. Evo, mi smo upravo stigle i taman smo dobili lepo besplatnu vožnju. Hvala opštini Čajetini. Oduševljene. Same smo sebe častile za 8. mart. Naš 4 penzionerke iz Lazarevca. Došli smo da uživamo, pošto smo čuli sve najlepše i da vožnja traje dugo i da je lepo, tako da eto, vidjet ćemo kako će nama biti. Predivni su utisci, zaista. Mi smo prezadovoljni uopšte čitavim Zlatiborom i boravkom na Zlatiboru, uslugom, apsolutno svim što se konkretno tiče gondole. Prezadovoljni smo, baš prezadovoljni, ima predivnih pejzaža. Pa bilo je odlično, jako je prijatno voziti se i stvarno smo se jako oduševile s obzirom da je za žene bilo besplatno danas. U Zlatiborskoj gondoli radi 13 žena, što je skoro trećina zaposlenih, a sve su u administraciji na prodaji karata. Interesovanje je veliko, do podne negde preko 400 karata smo besplatnih izdali, većina je bila upućena, oni koji nisu bili upućeni su se baš lepo obradovali, kažu ništa im niko nije poklonio za 8. mart i primetili smo da dosta žena je iz Bosne. Od otvaranja u januaru za nepuna 2 meseca se pokazalo da je gondola veoma posećena turistička atrakcija sa 400 do 500 putnika u dnevnom proseku.